dobro stanje imamo i trudit ćemo se da takvo stanje i sačuvamo i održimo. Kada bude bilo povećanje cena, mi ćemo gledati da to povećanje cena električne energije i gasa ne ide preko 10% za naše stanovništvo, što je gotovo neverovatan uspeh imajući u vidu kakve su cene i električne energije i gasa na tržištu. Ono što je takođe za nas važno, to je da nismo odustali ni od jedne velike investicije, to nam je važno zbog stope rasta, zbog nivoa zaposlenosti, ali i zbog dalje izgradnje infrastrukture. Mi ćemo samo u roku od godinu dana, nešto ranije, a nešto na kraju tih godinu dana, završiti put i do Kruševca, autoput i do Kruševca, i do Požege, ali i Lajkovac-Valjevo, završiti Novi Beograd-Surčin, važnu saobraćajnicu za izlazak na Miloš Veliki, dakle, gde ćete moći direktno iz Novog Beograda da izlazite, a ne da morate da idete do Dobanovačko-Ugrinovačke petlje. Ne moram da govorim koliko to skraćuje put dodatno do Čačka, Požege, Užica, Arilja, Ivanjice i svih ostalih mesta. Dakle, uradit ćemo Novi Pazar-Tutin, pričam sve o važnim putevima, uradit ćemo obilaznicu oko Beograda, uradit ćemo Ruma-Šabac, dakle, do septembra 23. godine, dakle, svi oni koji idu na zapad Srbije iz Beograda i Novog Sada nećemo više prolaziti kroz centar Jarka, Hrtkovaca, Platičeva, već ćemo moći direktno da idemo autoputem na most, za koji dan ćemo ga mi već pešice preći na Šopcu. Kod Šopca, izvinjavam se. Gornji Milanovac, Užice, obilaznice bit će takođe završene u roku od godinu dana. Drugim projektima nećemo odustajati, insistirat ćemo i dalje raditi i graditi i metro i mnoge druge stvari. Ovo govorim zato što je to za nas od velikog značaja i od suštinskog značaja za građane Srbije.